Priprema novog zakona o visokom obrazovanju je u toku, a juče je u sali rektorata u Novom Sadu nacrt zakona predstavila pomoćnica ministra obrazovanja Vesna Mandić. Mojim zakonom pokušavamo da zaista otvorimo neke reformske procese i da visoko obrazovanje učinimo relevantnim za naše društvo i da poboljšamo zapošljivost studenata na način da uvedemo neke alternativne načine kroz kratke programe studija i poboljšanje i sticanje praktičnih znanja i veština, a takođe da studentima koji rade omogućimo da nastave svoje studiranje i da upisuju studijske programe kroz jedan drugi režim studija. Mandić je istakla da Ministarstvo prosvete kroz javne rasprave želi da od stručne javnosti, ali i studenata, čuje primedbe i predloge za izmene nacrta, kako bi na kraju zakon zadovoljio potrebe najvećeg dela akademske javnosti. Ovaj zakon uvodi maturu samo u jednom članu, a da ni na koji način univerziteti nemaju nikakav uticaj na maturu. S druge strane, internacionalizacija kao bitan faktor visokog obrazovanja se za sada ne prepoznaje u ovom zakonu. Naravno, i to je ono ovo akreditaciono telo koje do kraja nije jasno kako će da funkcioniše. Ono što je najvažnije, ne znamo ko i kako će sve to da finansira. Izdvojila bi nekoliko stvari, to je uvođenje obrazovanja tokom čitavog života, gde se fakulteti pozivaju da naprave kratke kurseve i negde ljude koji su primetili ili žele da se unapređuju nekim oblastima kroz nekoliko predmeta mogu da unaprede svoje znanje. Ono što je takođe važno jeste produženje ili mogućnost produženja radnog odnosa eminentnih profesora. Javna rasprava trajeće do 22. maja, a Mandić očekuje da bi u junu zakon trebao da uđe u skupštinsku proceduru.